jer ja sam bio sa ženama i... Pita ih. Od Seher Fehervaruš. Dodale. Pita ih ko je bio Žorž. Koga su me zvali, su me Žorž ili Papa Dubi. Pita ih. Ja sam ih po 4-5 vodao. Ja sam ih znao žicu. Ja sam znao koji keks da kupim kad idem tamo. Da li sam cimetom ili ne. Ja sam znao koju da odaberem. Ja!